Dobar dan, ne znam da li je ovaj dan dobar, ali nastavlja se onako kako je bilo. Leti sunčano, ali za nas mure. Da. Vi ste bili kod Vladana Vasića, gospođe su čekale na polju, ja sam s njima razgovarao. Šta je rekao predsednik privremenog organa? Predsednik privremenog organa je rekao da ne može u vezi plata, ne može ništa da nam se učini, to jedino preko tužbe da se reši. Međutim, koliko je on u dugove, Safet, čisto sumnjamo da će da naplatimo, ali pokušamo. Drugo je rekao da će da nam učini za 3 meseca da se ne plaća, da ne plaćamo vodu komunalno, što je u njihovim mogućnostima, i centralno grejanje žene da ne plaćaju, s obzirom da od avgusta meseca nemamo nikakvo primanje. To, i pokušaće da nađe nekog investitora ako bude u mogućnosti, a što znači da to ne može brzo nešto da se odradi, nekog investitora ako hoće neki, ako je neko zainteresovan za Piro da dođe. Dobro, a šta je bilo sa ovim porezima i doprinosima? Porezi, zašto, doprinosi, da li je inspekcija rada kontrolisala to? Jesu, kaže, i da su nam, i sad nam je pročitala ova, ja ne znam kako ime beše, ali reče da je izmireni doprinosi do 31. jula. Tek? Od tada na ovamo August, vi to nemate? Ne. Nismo ni primali, nismo ni imali primanja august, september, oktober, novembar, decembar. Dobro, a kako kad treba da idete kod lekara? To ćemo sad da vidimo. Zdravstveno nam je izmireno do 31. decembra. Nije ona išla kod lekara da overena knjižica. Ma vi nemate overene knjižice. Sa odjavom ide odmah i nemaš ni knjižice. Pa odjava je u petak, znači? Da. Od tad nemamo. I onda nemamo. Imali smo do tad. Eto, ja to ne znam. I šta dalje? Rekla mi je Nataša da se u četvrtak ponovo vidjete. U četvrtak idemo da se vidimo za ovo povezivanje radnog staža. To ako može da nam se izmiri radni staž. Da nam povežu. Jeste bili u nacionalnoj službi? Jeste nosi? Bila je. Ja mislim Suzana da beše. Da. Ako ne greši. I šta su rekli, koliko ćete dobijati? Pa najviše 3 meseca. Jer smo mi mahom tu sa radnim stažem ljudi, žene, i da mi smo već koristile ovo tržište. Da. Tako da samo možemo 3 meseca. I šta sve su ovo majke, rekao bih. I majke, i bake. I bake. Ja sam i bak. Deco, imam, imate? Imam dva unuka. Svi imate decu. Od bake neće da dobiju paketiće. Sad unuke, nema ništa. Suprozi rade, ne rade, neki rade, neki ne rade. Pa da, pa da. Nije vam lako? Uopšte nam nije lako. Koliko je vas bilo tamo na razgovoru? Kod predsednika? Da. Pa koliko? 80. Desetak smo bili. Desetak? Šefice? Ne, ja sam radnik. Aha. Tamo više niste išli? Ne. Ne. Žene su bile dole, ispred opštine. Znam to, sam video, nego u fabriku niste išli. Ne želite ni da idete. Želimo, nek nam isplati plate, pa ćemo da idemo. Ali teško i onda. Kako beše, poverenje izgubiš. Da, kako beše vaše ime i prezime? Potić Milena. Mnogo vam hvala. Hvala i vama puno. Vidimo se i dalje. U boljim situacijama. Borba se nastavlja. Prijatno. Prijatno, hvala vam. Doviđenja. Ako vas ne vidim, doviđenja. Želim vam dobro zdravlje u novoj godini, a za ostalo ćemo da vidimo. I mi vama također sve najbolje. Borite se, prijatno. Doviđenja.